Okej. Dobro je. Čujemo se, veometar radi, da indikaciju kako treba. Uključena štoperica, čekajte, flomasteri su tu. Hemija za brisanje table tu, dobro je. Okej. All set. Pošto je tabla već prljava, iako bi trebalo da snimam energetsku 2, a snimam sad energetsku 1, mislim, veći bi mi posao bio da ponovo crtam tablu. Da nastavimo i da završimo sa discontinuous conduction modom kod buck konvertora sad. Ok, gde smo stali? Dakle, odradili smo ono što smo već znali. Dakle, nešto što je nalikovalo na continuous conduction mod. Kada je prekidač uključen, imali ste vrlo lepo definisan napon kalemu. Kalem se punio energijom i tako dalje. Dakle, struja kalema je rasla, struja prekidača je bila struja kalema, struja diode je bila nikakva i tako dalje. I to je sve rutinski išlo. Onda smo isključili prekidač, provela je dioda. Kada je provela dioda i dok je vodila dioda, kalem se praznio. Međutim, problem nastaje kada struja kalema padne na nulu, i to ne zbog struje kalema. Problem nastaje zbog struje diode. Zato što kad struja diode padne na nulu, dioda reši da prestane da vodi. I sad to nam napravi silnu komplikaciju, koju će neki čak i da koriste i u slučaju da nemaju diodu, nego da imaju prekidač pa ga gase namerno kada njegova struja padne na nulu. Ali o to je potom. To je to. I sad se postavlja pitanje šta se događa posle toga. Pre toga je potrebno da zapamtite ovu formulu i ona je toliko važna da sam ja napisao na pomoćnom papiru da ne bih izvodio nekoliko puta. Čekajte, šta je ovo? Ne. Ovo je neki ostatak nekog drugog papira, ali formula je napisana na tom papiru ispod, dakle recikliranom papiru. Dakle, šta je suština? Suština je da ja ne izvodim tu formulu ponovo. Dakle, volt second balance je rekao, od struje 0 do struje 0 integral napona na kalemu je 0. Odnosno, od struje neke do struje iste takve integral napona na kalemu je 0. It happened to be da je ta struja od 0 do 0 u ovom slučaju. I odakle smo dobili trajanje ovog drugog intervala vremena? Zašto vas ja gnjavim sa ovim intervalom vremena D2PS? Evo sad da ga označim i ovde D2PS toliko. Zato što neću ja vas da gnjavim sa D2TS, nego će D2TS da gnjavi vas. Zašto? Zato što kola koje smo analizirali do sada su bila periodically switched linear. Dakle, to je kolo koje je linearno, pa ga onda prebacite u drugo linearno, pa u, ako treba, treće, četvrto, peto, šesto linearno, koliko god, ali vi određujete trenutak promene stanja. Ovde trenutak promene stanja ne određujete vi. Ovde trenutak promene stanja određuje dioda, kada joj struja padne na nulu. Dakle, neka struja u kolu odredi da se menja stanje dioda. Vama to sada ne znači ništa. Međutim, kada vidite jednačine na kraju, vidjet ćete koliko je to značajno. Zato što će zbog toga kolo da postane čisto nelinearno kolo, neće biti periodically switched linear, niti će biti, da kažem, nestacionarno ili tako nešto, nego će biti potpuno nelinearno kolo i jednačine koje ga karakterišu će biti grozne. Ali imat ćete prilike to da vidite eksperimentalno. Trenutak promene stanja je određen s ovim D2 i to je ono što sam rekao, ja sam napisao to hemijskom olovkom na nekom recikliranom papiru. I sad se postavlja pitanje šta se događa posle. Tu smo stali prošli put, ja sam uključio štopericu, ja sam isključen prekidač, isključen dioda. Dobro. Koliko je struja kalema? Je li je izvesno jednako nuli? Ok, clear. To možemo da uzmemo do crta. To smo završili. I sad možemo da zatvorimo periodu, evo ga, i ovako će da izgleda i je. Dakle, to smo završili. Šta se događa sa naponom na kalemu? Aha, napon na kalemu. Napon na kalemu? Napon na kalemu, to nije nikakav problem. Kaže ovako, i L je jednako nuli. To je jednako nuli ne tako što je prošlo kroz nulu, nego što je jednako nuli na intervalu. A koliko je VL? VL je jednako L, D i L po DT. Ako prođete kroz nulu ovako, dakle ako je ovo vaše i L, ovde imate nekakav negativan VL, to je jasno. Ali ako imate i L, koje je konstanta, a pritom je slučajno ta konstanta jednaka nuli ili namerno jednaka nuli sa jednom, tada vam je VL jednako nuli. Ok, super, to je to. Dakle, VL će biti jednako nuli i sad ja uzmem ovde i ocrtam VL. I ovde mogu da zatvorim VL. I ovde mogu da zatvorim periodu, znači ovde ću da nastavim sa V in minus V out. Super, to je to. Teorija koja se rekla. Jeste, teorija kola mi sve rekla i sve to divno izgleda. Međutim, ako pogledate malo po knjigama iz energetske elektronike, ovaj diagram nećete da vidite. To je ono, trivialno je, jasno se vidi, dakle, čim vam matematičari kažu da je nešto trivialno, odmah sumnjajte da je to suviše komplikovano da bi razumeli i da bi vam to preneli na predavanju. Dakle, šta je ovde problem?
Ovde je problem što kad uzmete ovo da vidite kako izgleda i da snimite, to će da izgleda malo drugačije. Čekajte samo da ja pokušam da se prebacim sada, evo se. Pogledajte. Žuto je struja kalema, ovde imamo takozvani pijani kursor, imamo dva kursora, to jest ja ne znam šta ćete vi da vidite na snimku. Dakle, ovo žuto je struja kalema. Ovo ljubičasto, ili kako se zove magenta boja na srpskom, dakle, ta boja, magenta, je, kažem vam, polkina. Ovo se slaže sa predavanjima koje sam vam pričao za continuous conduction. Šta se događa u discontinuous conduction? Struja, pogledajte sada, ne možete da pogledate, moram ja da prebacim na ekran, na ono što se snima, izgleda kao što sam i nacrtao od prilike. Međutim, pogledajte napon. Fiksan napon, pa onda vodi dioda, fiksan napon, dakle ovo je vodio prekidač, onda vodi dioda, to je to. I onda odjednom imate onu čuvenu nulu na, koja uopšte ne liči tako. Šta je ovo? Kakve su ovo oscilacije i zašto se ne javljaju? One se, nažalost, uvek javljaju i sad ću da pokušam da vam to objasnim. I mislim da je to dosta važno da razumete, jer je to jedna od retkih, jedna od neretkih stvari koje zbunjuju početnike. Hajde vidimo sad u čemu je stvar tu. Dakle, ja sam ovde izveo da je VL jednako nula. Međutim, kad uporedite to sa eksperimentalnim rezultatima, to nema veze s mozgom. Što uopšte nije loše, jer da sve teorija pokriva i da sve može da se uprogramira, onda bi sve bilo uprogramirano i vi nikad ne biste našli posao. Dakle, sad treba da protumačimo zašto je to tako. Zašto struja koju sam pokazao liči na ovu struju, a zašto napon ne liči? Pogledajte s čemu je problem. Problem je u tome što kad imate visoko impedansnu tačku, dakle, ajde ovako, postavimo sledeće pitanje. Ovde imamo zemljenje, osciloskop, pa to sam vam pokazivao iz električnih merila. I ovde uzmem, imam sondu, u vazduhu. Koliki je potencijal ove tačke u odnosu na zemljenje? Po suštini pojma nemate, zavisi od električnog polja. Ako uzmete i brikrujete to, ako povežete debelom žicom, onda je izvesno da ovde potencijal V je jednako nula. Zato što bilo koji statički elektricitet, bilo šta što se tu pojavi, će da iscuri. I jednostavno imat ćete vrlo čvrsto povezanu ovu tačku na nulu. Međutim, ako stavite ovde nekakvu impedansu koja je visoka impedansa, da ne vadi drugo. Dobro, nije tako loše. Neku visoku impedansu, dakle kad je ovo neko Z veliko, čekaj da napišemo veliko Z, to je neka velika impedansa, šta se desi tada? Tada se desi to da ovde neko naelektrisanje može da postoji. Dakle, ako neka mala struja, parazitna, ako se nešto indukuje, može da napravi značajan napon. I upravo to se događa ovde. Zašto? To se događa uvek na visokim frekvencijama. Zašto na visokim frekvencijama? Zato što mi je impedansa ovoga ZL jednako J omega L. Pa ako vam je omega veliko, onda vam je impedansa velika. I onda bilo koja statičko naelektrisanje, da kažem, će na nekom kratkom vremenu dok ne iscuri da napravi ovde nekakav napon. Međutim, ovde nije stvar u statičkom naelektrisanju. Ovde je stvar u tome što isključen prekidač ima nekakvu kapacitivnost. I isključena dioda, sećate se kapacitivnosti oblasti prostornog tovara i difuzivne kapacitivnosti. Difuzivna je solid column. Ali ovde imate kapacitivnost oblasti prostornog tovara. Dakle, imate ove dve kapacitivnosti. Kapacitivnost diode, kapacitivnost prekidača i one hoće da ringuju, hoće da osciluju sa zatečenom strujom, ono malo struje što je ostalo na kraju kada je dioda prestala da vodi. I to vam pravi ringing. Taj ringing vam izgleda u VL-u ovako. Dakle, neko, videli ste na snimku koji sam vam prikazao, taj sam snimak napravio samo za buck konvertor. Uvek sam imao viziju da ću da napravim za boost konvertor i za buck boost. Za buck boost malo teže, zato što ga nemam na lab vežbama, boost imam, mislim da nikad nisam napravio, možda ne bi mi iznenadilo da u sobstvenim skriptama vidim ono što mislim da nema. Dakle, u svakom slučaju, poenta je da će da se desi taj ringing. Zašto taj ringing ne crtam? Zato što ne znam šta da nacrtam. Zato što ringing zavisi od parazitne kapacitivnosti ovde i parazitne kapacitivnosti ovde. Dakle, ja ne znam kolike su te parazitne kapacitivnosti. I ako bih ja taj ringing uzeo u račun, ja bih se potpuno izgubio. Više ne bih mogao ništa da zaključim. Zato što ću da uradim? Oslonit ću se na teoriju kola. Ali ću imati u glavi da teorija kola baš i ne odgovara istini u ovom slučaju. Makar ako je u pitanju gledanje napona. Sećate se onog dijagrama koji sam vam pokazao da se ne vraćam ponovno na njega. Čekajte da se vratim jednog ponovno na njega. Dakle, dijagram je dijagram i gde si, gde koji je prozor. Evo ga dijagram. Pogledajte, struja kalema je... Čekajte, a ne, to je sad drugi problem. Da, naravno. Čekajte, pokušamo to da uradimo, ne. Ne, ne, ovo je potpuno drugo nešto. Izvinite, samo sekund da ja pokušam. Ja sad da vidimo šta nam Bog da, na šta će ovo da liči.
Evo ga, e, dobro, nije loše. Dobro je ispalo u šestom pokušaju. Dakle, pogledajte, struja kalema izgleda gotovo idealno, kao da sam je nacrtao na tablu. Ovo ovde, naravno, nije struja kalema, to je indukovana smetnja na sondi, kada ste to vršili, kada ste vršili meni. Ali opet, to je još jedna od onih stvari koje vi morate da prosudite šta je ovo. Da li to može da bude struja kalema? Pa onda uzmete, probate na jedan način, probate na drugi način i zaključite da je to indukovana smetnja. To ne može da uradi automat, to morate da uradite vi. I evo ga ringing. Taj ringing jako malo utiče na struju kalema. Zašto? Zato što je kalem na frekvenciji od interesa velika impedansa, a što se tiče kondenzatora, on je relativno mala. Nije baš ubedljivo o obrazloženju. Dakle, šta je poenta? Poenta je što male varijacije struje kalem proizvode velike varijacije napona na kondenzatore. Dakle, upravo je suprotno. Dakle, jeste on velika impedansa. Velika impedansa kalema. Međutim, impedansa kondenzatora je još veća, pa ista struja koja prolazi kroz kalem, ne zaboravite, loše obrazloženje. I ringing vam je i na kalemu i na kondenzatoru isti, ali je poenta u tome da morate da ih tretirate zajedno, that's the point. Zato što vam je karakteristična otpornost koja vam je izdala kroz cijelu, sad bi ovo to komplikovalo mnogo sa jednačinama, neću tako da radim, ništa, vraćamo se ponovo na snimak. Dakle, šta je poenta? Poenta je da, šta je prikazano? Prikazani su naponi, kaže, napon na kalemu je velik, a in magnitude, a varijacija struje kalema je mala. Zašto? Zato što je velika impedansa kalema na toj frekvenciji, to je to. E sad, gde sam se ja zapleo u celoj priči? Zato što sam, na kondenzatoru je potpuno ista varijacija napona, ali u čemu je problem sa kondenzatorom? Kod kondenzatora mala struja koja prolazi kroz njega, mala varijacija struje koju niste gotovo ni videli na kalemu, proizvodi tako veliku varijaciju napona. I to je to. Dakle, jednostavno našli su se male kapacitivnosti i za tu frekvenciju relativno velika induktivnost. I sad, naravno, tu postoji to što sam vam spomenuo, karakteristična otpornost, uzmete po karakteri oscilatornog kola, nacrtate ovako, pa je ovo L, pa je ovo C, pa se to R0 definiše kao koren iz L kroz C, i tako dalje, i tako dalje, pa sad to će vam R0 da definiše šta se događa sa naponom, šta se događa sa strujom, da vas ne gnjavim sada sa tim, to je energetska elektronika 2, suviše će biti jednačina i izgubit ćete se u tome. Dakle, nisam vam lepo objasnio, ali šta je suština? Mala zatečena struja kalema, dakle, mala varijacija struje kalema, na malim kapacitivnostima parazitnim, pravi veliku varijaciju napona. Ta velika varijacija napona je upravo ono što pada kao varijacija napona na kalemu i to zbunjuje početnike zato što vide veliki ringing u diskontinuiskom action modu. Ako imate labavu tačku, što znači labava tačka? Tačka koja vam je povezana na masu sa jako velikom impedansom. Tu će da vam se indukuje uvek svašta. Dakle, to možete da očekujete. Međutim, da li vam to smeta ili vam ne smeta, kao što ćete videti ovde, neće vam smetati ništa. Ovo će vizualno da kvari sliku. Međutim, ono što je relevantno za izlaznu struju, to je samo ovo, struja kalema. A struja kalema je potpuno čisto modelovana. Prema tome, neki parazitno odstupanje, neko poput ovog ringinga, neće imati velikog uticaja na rad kola. E, okej, to je to. E sad je bilo zgodno da vi postavljate pitanja, ako vam nešto nije jasno, zato što nisam ja baš prezadovoljan objašnjenjem, međutim, mislim da bi u suštini self-explanatory nije nešto na osobito problem. Okej, šta se događa dalje? Ne vodi dioda, ne vodi prekidač. Evo ovde završimo struju diode. Struja diode završena, struja diode započeta, struja gotova. To smo završili. Napon na prekidaču, napon na diodi. E sad, što bi rekao Boris Belaj, kome Jimmy Bog ti pomogao. Dakle, gde smo sad? Prvo, napon na kalemu je po ovoj pretpostavci koja je krajnje sporna i jednak nuli. Ok? To je to. E sad, ako je napon jednak nuli, šta se događa ovdje? Napon na kalemu je jednak nuli, Vout vam dođe na ovu tačku. Prema tome napon na prekidaču će biti Vin minus Vout. Vin minus Vout. A šta je sa naponom na diodi? Napon na diodi će da bude samo Vout. Vout i Vout. Nema se. I evo ga ovde ponovo Vin. I evo ovde ćemo da počnemo u Vout. I ovde ćemo da, samo da ja preslikam ovo, da bude V in minus V out. Ok, to je to.
E sad, ovim je završen ovaj dijagram, ovim je završen ovaj dijagram, ovim je završen ovaj dijagram, ovim je završen i ovaj dijagram. Dakle, svi ovi dijagrami su već nacrtani. Aha, super. Samo šta je problem? Problem je u tome što ono što sam ja crtao na onom dijagramu, što sam snimio, je bio napon na dioti, to je bio ovaj napon. Dakle, to je bio ringing. To je ringing. I ovdje ćete imati ringing. Te ringing za nivo podataka, za količinu podataka koju imam u ovom konkretnom slučaju, ne mogu da predvidim i ne mogu da vam nacrtam. Srećna okolnost je što je on potpuno irelevantan. Odmah da vam kažem kako se to radi u praksi. Vi znate da ćete da imate ringing, to će da se desi. Kakav će ringing da bude? Uzmete pa pogledate ako vas zanima. Odmah da vam kažem, i to što vidite nije tačno. Zašto? Zato što ovde imate jednu parazitnu kapacitivnost, ovde imate drugu parazitnu kapacitivnost i ovde zakačite sondu. A šta je ta sonda? Ta sonda vam ima parazitnu kapacitivnost i ta sonda vam ima nekakvu veliku, ali otpornost koja je parazitna. Dakle, kad zakačite jednu sondu, vidjet ćete jedan ringing, kad zakačite drugu sondu, vidjet ćete drugi ringing. Prema tome, ako imate pojavu koja, u zavisnosti od toga koju ste sondu zakačili, izgleda različito, onda prilično slabo vajde od te pojave da će vam za nešto biti korisno. Inače, ima još jedan efekat, to je, ja zovem to efekat sonde. Desi se nekad da imate neku smetnju koja se indukuje negde u kolo. I sad vi uzmete i zakačite sondu i kako zakačite sondu, kolo radi odlično. A onda sklonite sondu, kolo opet ima smetnju. Šta se uradi u tom slučaju? Na mesto gde ste zakačili sondu, zalemite jedan kondenzator od nekih desetak pikofarada ili tako nešto, on će da vam imitira sondu i kolo će da radi kako treba. Dakle, parazitna kapacitivnost sonde vam je pokupila smetnju koja vam je pravila problem u kolu. Dakle, pitanje je šta se ovde događa kad ne gledate. Dakle, to je malo neko ono Heisenbergovo pitanje kvantnih merenja. Dakle, ako ne gledate, ima tu onaj Mario Livio što predaje, ne predaje, nego on je astrofizičar, a pisao je neke knjige o Galilei i zlatnom preseku i takvim stvarima. I on kaže, imate, danas je 8. mart, imate muškarca, muža, koji je u šumi i niko ga ne čuje, a on priča. Is he still wrong? Dakle, naravno, zavisi koga pitate kakav je odgovor. Dakle, to je to. Dakle, my point je da ovde ovaj ringing ne možete da predvidite, nije vam mnogo bitan. Kada prvi put napravite kolo i kad vidite ringing, uplašit ćete se šta je to, samo sva sreća, taj ringing je potpuno irelevantan, bitno je samo struja kalata. Ok, šta nam treba dalje? Dalje nam treba da obrišemo višak, a to je ova impedansa ovde. Ona nam ne treba. Zaključili smo da je preko izvoda struje kalema, koja je zaista jednaka nuli jer su ozbiljno isključene bilo koje, dakle, šta je suština? Nije ovo sa svim isključeno, postoji parazitna kapacitivnost, nije ni ovo sa svim isključeno, postoji parazitna kapacitivnost. Ali važne komponente struje kalema su isključene, pa onda kad smo to izdiferencirali, dobili smo da je nula. Ok. Dakle, sad imamo ove dijagrame. Na osnovu ovih dijagrama i na osnovu onoga što sam zapisao na sitnom papiru, sad ću da prepišem ovde, dakle da je D2 jednako D V in minus V out kroz V out, toliko znam ja na pamet, dakle ovo ću da zapišem kao važno, ovo ostalo sve više nije toliko važno, mogu čak i da obrišem, ćemo da pokušamo da izvedemo koliki je izlazni napon u ovom slučaju, jer vodite računa da ovi divno nacrtani dijagrami još uvek nisu određeni. Mi ne znamo koliki je izlazni napon. Mi ne znamo konkretne brojeve koje treba napisati na ovim dijagramima da bi smo ih nacrtali. Dakle, da sam vam dao koliko je L, koliko je C, koliko je duty ratio i tako dalje, mi još uvek ne znamo koliko je V out. Mi ne znamo koliko je V out ovde, pa pošto ne znamo to, ne znamo ni koliko traje D2 TS. Dakle, mnogo toga mi još uvek ne znamo. Ok, to ćemo da pokušamo da rasplatimo. Međutim, onda sam napisao 1, napisao sam vam 2. Ajde da vam napišem i 3. Kada se događa ta trojka? Dakle, evo sad ću ovdje da iskoristim parče table. Ono što me najviše odvlačilo od toga da krenem u akciju, da vam pišem ovo predavanje, je upravo pitanje table. Jer kako predmeti rastu, tako vam treba sve više i više table i onda sve teže u ovim uslovima improvizovanog studija da napravimo pristojno predavanje. Dakle, ovo je trojka. Dakle, trojka, treći interval je za D plus D2 puta TS manje jednako T što je manje od TS. Dakle, u tom trećem slučaju imate da je S offnut i da je dioda offnuta.
I u tom slučaju imate algebarsku degeneraciju. Algebarska degeneracija kaže da je L jednako 0. Takođe, imate da je VL jednako L DIL po DT, što je jednako 0, što znate naravno da nije tačno, i to da vrlo nije tačno. Dakle, ta varijacija nije mala, ta varijacija je velika. A zašto je ona velika? Zato što struja do DL po DT nije baš jednako 0, zato što imate nekakvu varijaciju struje Kalerna. Međutim, ta varijacija struje Kalerna napravi vrlo veliku varijaciju na naponu Kalerna, zato što impedansa Kalerna velika. Odakle ta struja iz ove dve parazitne kapacitivnosti? E, sad mislim da sam lepše objasnio nego prvi put. Ok, what's next? Dakle, ako je to tako, šta treba dalje da napišem? Pa, gotovo ništa. IL od T je jednako nuli na ovom intervalu vremena. To je to. I time smo završili. Koliko je IC u tom slučaju? IC je jednako minus I out. Aha, dobro, minus I out. E, možda bi sad mogao da napravim sitnu digresiju opet i da vas vratim na još jedan prozor koji sam hteo da vam pokažem. Sećate se kad sam vam pričao o SRL-u, samo nisam siguran da je ovaj taj, dakle ne, naprotiv, vrlo sam siguran da nije taj, ali ga, SRL. Da, samo sad ja treba da pređem ne tu, nego treba da pređem ovde. Ovo su merenja koja se tiču određivanja, dobro, ovo je slovo, koja se tiču određivanja ekvivalentne serijske otpornosti kondenzatora. Ja ću doći na to pitanje malo kasnije. Šta je plavi trag? Plavi trag je, to the best of my knowledge, napon na kondenzator. Dakle, napon izlazu. Ovo je plavi trag koji vidite, je napon na kondenzator. Ovi spajkovi su, naravno, smetnje, jer se smetnje javljaju kad imate nagle promjene struje u kolu. Pogotovo ako je kolo napravljeno kao laboratorijska vežba, nije gusto pakovano da biste imali smanjene smetnje. A šta je ovo žuto? Ovo žuto vam je merenje struje. I kao što vidite, vama je napon na kondenzatoru, napon izlazu ripple, praktično proporcionalna struja i gotovo da nema nikakve razlike tu. To je posledica toga što vam ekvivalentna serijska otpornost kao parazitni element upravo dominira time što vi vidite na kondenzatoru, kao ripple napona na kondenzatoru. Praktična stvar koju ne možete da vidite na tabli, za to morate da imate laboratorijske vežbe, da biste imali laboratorijske vežbe, ne treba da ima virus i korona. Ok, e sad sledeći korak je, sad ja treba da se snađem svojom ovome, da promenim sliku, ovo je, dakle, prva slika, ovo ovde merimo variaciju napada, onda merimo variaciju struje, onda to preračunamo. Ova slika ovde je slika u discontinuous conduction modu koji je malo napravljen, dakle, malo je razvučena, skala spuštene frekvencije, čekajte sad samo da vidimo gde se nalazimo, evo ga, dosta dobro, vidi se slika koju sam očekivao da će da se vidi. Ovako izgleda struja trouglasta, ovo zatupljenje vam je posledica otpornosti Kalerna. Ovo pražnjenje kaže, ok, dobro se, brzo se ispraznilo, ne možeš da se vidi zatupljenje, odnosno vremenska konstanta. Dakle, to je izgled kako izgleda struja Kalerna. Pogledajte kako izgleda ripple. On ima komponentu koja je proporcionalna struje Kalerna. Međutim, ima jednu komponentu ovog pada ovde. Ovo je posledica konačne kapacitivnosti kondenzatora. I upravo se discontinuous conduction mod dosta zgodno koristi da izmerite kapacitivnost kondenzatora. Jer u discontinuous conduction modu ekvivalentna serijska otpornost ne igra nikakvu značajnu ulogu jer nemate struju Kalerna koja će da pravi variaciju napona na njoj, nego imate samo onu jednosmernu komponentu koja potiče od konstantnog potrošača. Dakle, ovo je ono što sam vam pričao, imate kombinaciju u ripplu napona na izlazu, dakle to je ova žuta linija, koja potiče od plave linije, a to je struja Kalerna, verovatno sam prethodno rekao pogrešno, međutim potpuno sve jedno, zato što su jedan i drugi bili međusobno proporcionalni, dakle, komponentu koja potiče od struje Kalerna i komponentu koja potiče od integrala struje Kalerna. Sad možete zamisliti da imate zadatak, kažete, ok, ja imam semplove ove, imam semplove ove, ajde sada linearna algebra da nađemo šta potiče od ovoga, a šta potiče od integrala toga. Kako biste to uradili? Pa linear least squares, pretpostavite da zavisi konstanta puta struja, plus neka druga konstanta puta integral struje, nađete te dve konstante preko linear least squares i odatle možete da identifikujete i SR i kapacitivnost kondenzatora.
Prava stvar je držati predavanje. Jer da nisam držao predavanje, ovo mi ne bi palo na pamet. Ako neko od vas hoće diplomski ili projekat iz toga, neka mi se javi, evo ga odmah, diplomski ili projekat. To bi, mislim, onako, nešto što bih ja želeo sada da prekinem predavanje, da odmah implementiram i čudi me da do sada nisam implementirao, tako da bih jako želeo da to bude momentalno gotovo. Dakle, ako neko hoće momentalno da uradi svoj diplomski ili projekat, neka se odmah javi, dakle, damo ove sample-ove, pa neka ih digitalno obradi. Ok, sad ja treba da se vratim na snimak table, evo je snimak table, evo je snimak table. Dakle, studio režije, ja sam, ovo je one man show, ja sam režiser, čekajte, ja sam snadevač po masterima koji sam upravo zaboravio i evo nas, dakle, ovako izgleda, dakle, tu sam stao kod minus i out, onaj pad napona na kondenzatoru je pravila, linearni pad je pravila struja pražnjenja kondenzatora i out. I to je to. Ok, naš sledeći task je da odredimo koliko je V-out. Dakle, ja još uvek ne znam koliko je V-out, jer sam volt second balance potrošio da odredim koliko je D2. I ja još uvek, kažem, ne znam ni koliko je D2. Moram prvo da odredim koliko je V-out. E, nećete verovati, ali na osnovu toga ja napisah jedan naučni rad pre nekih, ne znam ja koliko godina, koji je izašao u nekom bezveznom mančesterskom časopisu o obrazovanju. Dakle, u svakom slučaju, taj rad se bavi pitanjem kako da odredimo V-out. I moj predlog u tom radu je različit od onoga što imate kod Čuka i Milog Ruka u knjigama i u knjigama uopšte, a taj predlog je da okrenemo pitanje naopako. Kažem ovako, imam nekakav V-out. Ako imam V-out, da ja izračunam kolika je struja za taj V-out. A kad izračunam struju za taj V-out, onda ću da imam strujnu naponsku vezu koju ću ovako da invertujem i da završim posao. Dakle, mi ćemo sada da pretpostavimo da na izlazu imamo nekakav V-out koji još uvek ne znamo kakav. Dakle, ne znam kakav. Ali ono što znam, to je da sam zalemio ljuti kondenzator na izlazu mog buck konvertora. Ono što ste videli one snimke, oni snimci su snimljeni na ovoj pločici. Taj kondenzator, koji je, čekajte samo da vidim, aha, okrenuo sam je naopako, ovo je elektrolitski kondenzator, čekajte da ga vidite vi šta, jeste, na kome smo merili kapacitivnost, ekvivalentnu serijsku otpornost. Ovo ovde je ulazni kondenzator, da ne bi on treba malo da umiri ulaznu struju, da ne bi poskakivalo u ritmu vašeg konvertora sve u okruženju. Ovo je tranzistor, ovo je kalem, ovo je dioda i to bi otprilike bili glavni elementi. Ovo ovde je neko kontrolno kolo, na to ćemo doći nešto kasnije. Dakle, sad sam ja pretpostavio da sam zalemio dovoljno veliki kondenzator i taj dovoljno veliki kondenzator mi drži konstantan V-out. I ja ću sada pod pretpostavkom da znam V-out, da izračunam E-out, odnosno da uspostavim vezu između njih, između ta dva. Ok, to je to. Ok, šta znam? Ajde ovako, iz ovog prvog segmenta znam da je I1 jednako, čemu? Početna vrednost to je 0, to je V-in, minus V-out kroz L puta DTS. Ok, to je I1. Može. Dakle, ovu struju sada... Da kažem znam, još uvek ne znam koliki je V-out. Dobro. Drugo, šta dalje znam? Znam da mi je I-out jednako I-L srednje. To mi je rekao ampere second balance na kondenzatoru C. Dakle, to već smo više puta radili da ne crtam šemu sad. Dakle, šta mene sad interesuje? Mene interesuje da nađem koliko je IL srednji. A koliko je IL srednji? IL srednji je jednako 1 kroz TS, zato što je TS, evo ga ovdje TS, ovo je DTS, ovo je D plus D2 puta TS. Dakle, to je 1 sa TS puta osnovica trougla. Ne, ajde ovako, stavimo prvo jednu polovinu, nju ja volim da zaboravim, jer je u pitanju površina trougla. Pa onda osnovica tog trougla je D plus D2 TS. D plus D2 puta TS. TS i TS su se već skratili. Puta vršna vrednost struje, evo je ovde, puta visina trougla, zapravo to je I1. Što je jednako, što je jednako? Jedna polovina. D plus D2 puta I1. Gde je to I1? Evo ga ovde. V in minus V out kroz L puta D puta TS. Što je jednako, što je jednako? Evo sad ovako.
OTS ću da spustim dole i to će da bude kao FS. Onda imam dvojku i L. Znači, bit će 1S2FSL. Tu se vrlo često javlja. Vidjet ćete malo kasnije da se taj FS i L javljaju kao siamese, kao siamski blizanci, već to spojeni zajedno. Pa onda imam D plus, koliko je D2? Evo, napisao sam ga tamo da ga izvodim formu. D što množi V in minus V out s V out. Pa onda puta V in minus V out kroz L, L sam li završio, dakle tako, dobro, puta, nisam zaboravio ništa, dakle ovo dobro, V in minus V out, V in minus V out, puta D. E, dobro. Ajde sad šta idemo dalje. E sad ovako, D mogu da izvučem pred zakretu, pa će biti D na kvadrat s 2FSL. Onda šta mi ostaje ovde? Ovde mi ostaje 1 plus V in minus V out kroz V out, što množi V in minus V out. E sad ćemo malo ovaj razmolak da sredimo, da nam se nisam zaboravio ništa. To je jednako, to je jednako, D na kvadrat sa 2FSL. Pa sad ovaj razmolak vam je V out plus V in minus V out, zato sam isređivo razmolak, kroz V out, što množi V in minus V out. Što je jednako? Aha. Što je jednako, sad ovako, ajde da ga napišem još jedno. D na kvadrat sa 2FSL, V in sa V out, neka bude ovde V in. Pa ovde neka bude V in minus V out kroz V out. Okay. I sad ću ja da napišem to ponovo, kao gotov izraz, da je I out, dakle izlazna struja, da je jednaka. D na kvadrat, V in, sa 2FSL. Ovo je pokvarenost kad znate unapred rezultat. Unapred rezultat kaže da ovo dimenzijono struje. D nema dimenziju, D na kvadrat također nema dimenziju, V in su volti, 2FSL, to ima fizičku dimenziju ohma, prema tome volt kroz ohm će da da amper. I onda se to množi sa nečim što je racionalna funkcija V in i V out. Znači V in minus V out kroz V out. I šta smo sada dobili? Jeste li dobili odgovor na to koliki je V out? Niste dobili odgovor koliki je V out. Zato što odgovor zavisi od toga koliko je I out. Ok? To je to. Pa da vidimo sad malo kako to zapravo izgleda u praksi. Da. Ovde je ostalo da nacrtamo još nešto. A to nešto je kako izgleda struja kondenzatora. Sad sam video ovde. Ajde da ucrtam i tu struju kondenzatora koju sam običao, mada mi nije osobito važno u ovom slučaju, a već ste i videli eksperimentalno snimljeno. Sad sitna digresija još jednom, pre 32. Buckle Lifter u Discontinuous Conduction modu, to znate da je. To je to. I sad nedostajući prostor, sa koji je od crnih flomastera crno piše. To je ovaj koji je dobar. Ovo ovde je IC. Obratite pažnju na deo kola koji mi daje koliko je IC. Evo ga ovde IC, ovde C. Ovde mi je IL, a ovde mogu da nacrtam i CO i out. Ok, to je to. Znači, šta mi je IC? IC vam je jednako IL minus I out. Što je jednako IL minus IL srednje. Jer vam je I out jednako IL srednje, pa amper second balansu na kondenzatoru. Super. E sad pogledajte šta je. Pogledajte IL. Šta treba da uradite? IL treba da spustite za njegovu DC komponentu. A koliko je ta DC komponenta? To je IL. Dakle, vi kad spuštate za IL, nacrtate ovo što ću ja zvati baseline. I taj baseline će da bude minus IL. Dakle, ovde je minus IL. Ovde je D2PS. Ovde je... To je D2. Kad znate koliko je VL, pa još uvijek ne znamo, ali vidjet ćete posle šta je. Dakle, kad znate koliko je D2, dakle, ovu vertikalu znate, ovu vertikalu ste znali već odmah na početku. Sad šta nacrtamo ovde? Ovde nacrtamo I1 minus I out. Ovde vam je minus I out, minus I out.
ovde vam je naravno Nina Sijaut, hop hop. Došli ste iz Ravnog, spušten kalem i nastavljate odavde na gore. Ovako izgleda vaša struja kondenzatora. A tu struju kondenzatora ste videli praktično snimljenu na konverteru koji ste takođe videli na ovom času. Dakle, ovako izgleda struja kondenzatora. Šta je ovde zgodno? Ovde vam je zgodno, pošto nemate varijaciju struje potrošnje na ovom momentu, na ovom intervalu, da taj interval iskoristite za merenje kapacitivnosti. Zato što vam je pad napona na SR konstantan. Zato što ako vam je ovde i out, imat ćete ovde plus minus ESR puta i out. To je to. I onda ta variacija vam je variacija napona na samom kondenzatoru i ona će da vam otkrije kolika je kapacitivnost kondenzatora. Ona će da vam izda kolika je njegova kapacitivnost. Ok, to je bio jedan deo priče. Drugi deo priče kaže, hoću da proučim malo ovo i hoću da odredim koliki je V out. Koliki je V out? Jel znate, zima je prošla. Šta se događa sa starim kolima koji imaju stare akumulatore? Kad se sećate pojma punjač akumulatora, i kakav je potrošač akumulator? Pa ono je manje više potrošač tipa naponskog izvora, ono se suviše polako puni. Pa onda vi uzmete i krenete da punite akumulator, i ako vam je akumulator potrošač, to je potrošač tipa naponskog izvora. Ako imate potrošač tipa naponskog izvora, vi ste završili posao. Vi kažete koliki je V-out i odmah odredite koliko je I-out u discontinuous conduction mode. To je već nešto. Drugo pitanje je, a šta ako imate potrošač koji je tipa strujnog izvora? Ajde prvo ja da invertujem ovu jednačinu. Ne garantujem da ću u tome uspeti, ali mislim da hoću, jer sam uspeo i ranije. Dakle, V-in mi je poznato, to je suština. Ok? Ako mi je V-in poznato, to je što sam vam obećao, dakle, okrenuli smo pitanje naopako i relativno lako smo, pod pretpostavkom da znamo koliki je V-out, a ne znamo, odredili I-out. Sad mene interesuje, ako znam koliki je I-out, koliki je V-out. Ok, znaš, poznato, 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 poznato. Ovde je sve što je nepoznato. Ok, znaš. Znači, sve što je nepoznato je u razlomku. V-in minus. Flowmaster onaj koji piše. Imam još dve mogućnosti, nadam se da će jedna biti prava. V in minus V out, jeste, ovo je taj, kroz V out je jednako. Ovo ću da prebacim na ovu stranu, znači to će biti 2FSL kroz D na kvadrat V in, kroz D na kvadrat V in, puta I out. Ok, to je to. Znači, V in minus V out kroz V out je jednako nekom A. Dakle, ova. Bitno mi je da je poznato. Dakle, nemojte se gubite s jednačinom. Dakle, V in minus V out je jednako A puta V out. Onda vam je V in jednako V out 1 plus A. Odakle vam je V out jednako V in sa 1 plus A. I sad ćemo da vratimo ponovo A. Znači, V out je jednako. Ovo je tipično, tipičan hook, tipičan mamac da se upecate, da krenete da pišete sumanute jednačine. Da zakomplikujete jednačine, sad čujem Bože. Razdvojite šta vam je poznato, šta vam je nepoznato. Ovde su vam sve poznate veličine. Sve te poznate veličine uzmete i bandlujete u jedan parametar. Ovde vam je zbrkano to što je nepoznato i ono što je poznato, V in je poznato. Evo ga koliki je V out. V out je V in sa 1 plus, 1 plus, 2 FSL, 2 FSL, sa D na kvadrat V in. Ja se nadam da je to u redu, dobro, puta i ja. Ok. Može. I evo šta smo hteli. Gotovo. Dobijena je jednačina. Dakle, ako znate koliki je V out, dakle, ovde dobijete I out od V out. Matematika vam je rekla koliko je V out od I out ako je potrošač strujni izvor. To je to. Ajde proučimo malo ovu jednačinu. Šta kaže ta jednačina? Ta jednačina kaže sledeće. Ovde će mi biti I out. A ovde ću da stavim jednu very special value. Taj very special value je I out kritično. I out kritično, a to je I out kritična granica između continuous i discontinuous production mode. Ok, i to I out kritično, baš mi je žao što niste ovde prisutni,
To je... Koliko to bilo? D... Ne, nije. To je bilo V in, sonno, FSL, DDP. Ja mislim da je bilo V in sa 2FSL, D puta DP. Dakle, ja to mislim. Dakle, da li je tako, ne znam, ne mogu sad da uzmem da kopam po papirima, jer ako kopam, bit će ekstremno dosadno predavanje, dosadnije nego što inače jeste. Okej, okay. Dakle, to je kritična vrednost. I sad meni interesuje šta će da se desi kada stavim neke karakteristične vrednosti za i out. Kada stavim karakterističnu vrednost da i out je jednako 0, v out mi je jednako v in. Znači, ovdje mi je v out. Sjetite se primjera 10 V na 5 V konvertor. Dakle, isključili ste potrošač, vam izlazni napon skočio na 10 V. E sad zamislite konverter koji vam sa 100 V ispušta na 5 V i vi isključite potrošač i vama skoči na 100 V izlazni napon. I naravno tu možete da pipate prstima bez ikakve opasnosti da odletete do plafona. Naravno nije tako. E, dobro, to je prva stvar. Druga stvar je kakva je ovo zavisnost. Ovo je nekakva racionalna funkcija po i-out. Ok? Dakle, to će bude nešto krivo, neće bude pravolinijski, dakle ovo je linearno, pa imate 1 kroz linearnu funkciju. Hajde vidimo šta se događa kad zamenim da je i out kritična vrednost. Kada je i out kritična vrednost, ja ću da uzmem i da zamenim to, i ajde da pokušamo sad to da uradimo. I out kritična vrednost dobit ćemo ovako. Dakle, da je v out na granici jednako v in sa 1 plus 2FSL sa D na kvadrat V in. Puta V in sa 2FSL, ovo mi se već dopada, puta D puta D3. E sad pogledajte ovo. Dakle, šta imamo? Imamo 2FSL i 2FSL koji će da se skrate. Imamo V in i V in koji će da se skrate, imamo D na kvadrat i D koji će da se skrate. Znači, to je jednako, to je jednako. Ako nisam negde pogrešio do sada, ovako. V in kroz, aha, 1, plus d prim, evo ga, kroz d, to je ono što mi ostaje. D prim je 1 minus d kroz d, što je jednako, što je jednako. A da imamo se to da sredimo, to je v in kroz 1, znači ovdje će biti d, plus 1 minus d kroz d. D i d se skrate i sad sam prilično siguran da sam u pravu d v in. Ok. Ovde, kada zamenim i out kritično, dobijem vrednost koja je ovako estradno dobro se uklopila da nisam napravio nikakvu računsku grešku, da je to d puta v in. Ok, super. Šta se događa posle? Posle se događa sledeći. Kada važi ovo jednačine? Još jedna stvar. Dakle, džaba posle što vi znate na pamet jednačine ili na sitnom papiru jednačine. Bitno vam je da znate i kada jednačina važi. Ova jednačina važi u zoni da se i out nalazi između nule, manje jednako i out, manje jednako i out kritično, a sad smo videli da je ovo i out kritično, više nije pod znakom pitanja, nego je tačna vrednost. Dakle, zapamtio sam formulu kako treba. Ok, ne sad vidimo dakle ni ovaj ni onaj koji tako tako piše. Kada pređete u continuous conduction mode, dakle u ovoj zoni ovde, imate da je napon konstant, dakle da on d puta v. I ovo je continuous conduction mode. A u discontinuous conduction modu ovde imate ovakve zavisnosti. Kod buck konvertera ta zavisnost je relativno lepa, iako praktična nije. A kod boost konvertera, koji ćemo da radimo sledeći, ovo će da odleti u beskonačnost. Kod buck boost konvertera će da odleti u minus beskonačnost. Dakle, evo vidite šta je problem. Problem je što u discontinuous conduction mode vama v out zavisi od i out. To je direktna posledica onog D2 koje zavisi od događanja u kolu. Što je kolo nelinearno, što nije periodical i switch linear. I tu vam je potrebna ozbiljnija regulacija. Dakle, morate da regulišete kolo. Dakle, da biste ovde korigovali karakteristiku, da vam stalno bude konstantan izlazni napad, da ga stalno držite na 5 V, morate da napravite da vam D na neki način zavisi od i-out. Naravno, vi nećete meriti i-out, nego ćete meriti V out, pa će D da ispadne toliko koliko treba da bude, da bi V out bilo onoliko koliko se traži. Ok. Kad smo već kod toga, koliko je D? Kako ćemo D da odredimo? Evo je formula. Hajde da probamo sada da odredimo D. 44 minuta, 29 sekundi. Dobre. Dakle, to je još jedan dijagram koji treba da uradimo.
taj dijagram se izvodi direktno iz ove poslednje reči. Ovo je malo specifičan način predavanja, nije kod Boba i Maxa tako, to sam napisao u onom radu i taj rad sam hteo da doradim, da bude još jedan veći rad, ali to nisam uradio poslednjih 10 godina, nisam stigao, pošto nije neka onako hot issue, tako da možda ću jednog dana da uradim to, o tom potom, zato što ima i transijenti mogu da se obrade, ali to već energetska elektronika 2. Što mene sad interesuje? Pretpostavite sledeću situaciju. Ja imam V-out koji mi je neko propisao. Dakle, neko kaže, ja tebe sam platio za 5 V na izlazu, no mi daješ 15 V, jer ću da popalim sve. Dakle, V-in vam je neko propisao, dakle, ovo mi je propisano. V-in je propisano. 2 FSL, vi ste izabrali takvo kako je fiksno. I out se menja. Kako treba D da se menja? Da bih prilagodio se promenama i out. Evo ovako, nikakva mudrost. Dakle, D na kvadrat V-in, D na kvadrat V-in, sa 2 FSL, to je deo ovde, je jednako i out, dakle to je nešto što ima fizičku dimenziju struje, fizička dimenzija struje, pa će ovde da bude V out, ovo se još nije osušilo. Sad pokušam da osušim tablo kratko. Excuse me. Sad nisam siguran baš da je do tablo, može da bude malo i do flomastera. Evo ga. Predzadnji flomaster. V, koji beše? V out sa V minus V out. V out sa V in minus V out. Ok? To je to. Odnosno, V na kvadrat je jednako. V out sa V in minus V out. Dakle, to su propisani brojevi. Ono što vam savjetujem, zamislite da su vam poznate veličine plavo slova, nepoznate veličine crvena. Razdvajajte uvek šta vam je poznato, šta vam je nepoznato. Kad vidite nešto složeno poput ovoga, a poznato je, nema veze, to je jedan poznat broj, možete da zamenite brojeve, to je nešto poznato. Dakle, to je to, puta i out, koji ću da ostavim na kraju, a ovdje imam 2 FSL sa V in, puta i out. A tako, to je to. Dakle, 2, ovo nema dimenziju, 2 FSL puta i out je napon, kroz napon sve vedu. Znači, D će da bude jednako, kvadratni koren iz V out, sa V in minus V out, 2 FSL sa V in, pa sve to puta V out. Ok, super. Šta ovaj dijagram kaže? E, sad ću skompenzovati od sledećeg časa. Sledeći će bude 40 minuta. Ovaj dijagram kaže sledeće. Ja neću da imam ovakvu karakteristiku, hoću da imam crvenu karakteristiku. Šta moram da uradim? Moram da imam crveni dijagram. U crvenom dijagramu, koji daje crvenu karakteristiku, imam zavisnost duty ratio, D, od toga koliko je i out. I ovde će mi biti i out kritično. I šta se događa? Dakle, kada zamenim da je i out jednako i out kritično, šta ću dobiti? Dobit ću da je D u tom kritičnom slučaju jednako. Koren iz V out kroz V in minus V out, V in minus V out, puta 2 FSL kroz V in, puta i out kritično, V in sa 2 FSL, V in sa 2 FSL, puta D prim. D, D prim. Aha, V in se skrati, 2 FSL, 2 FSL se skrati. Aha. Znači, duty ratio će da bude, fantastično, D puta D prim, da je jednako svemu ovome. Dakle, to će da bude jednako koren iz V out sa V in minus V out puta. E sad šta je D? D vam je jednako, setite se kako je bilo izvođenje za continuous conduction mode. D vam je bilo jednako V out sa V in. Znači, to će biti V out sa V in, a D prim je 1 minus V out sa V in. U ovo fantastično izgleda ova jednačina. Dakle, to je to. Šta ovde može da se skrati? Za sada ne može baš ništa posebno da se skrati. Dobit ćete da je D jednako. Sad to ne zanima vas, zato što je čas već prošao, zanima mene, da li sam napravio računsku grešku ili ne. Dakle, to će biti V out sa V in minus V out puta V out sa V in. Nadam se nisam pogrešio, mislim, jeste.
to je to. Pa onda ide V in minus V out sa V in. I šta nam ostane? Ostane nam V in minus V out, V in minus V out se skrati. Ostane nam da je D jednako kvadratni koren iz V out na kvadrat sa V in na kvadrat. Odnosno da je D jednako V out sa V in, jer samo pozitivno rješenje je ono koje nam daje, jer duty ratio se nalazi između 0 i 1. Ha? Šta kaže matematika? Pa pogledali smo celu stvar. Evo nas. Začudo nisam napravio nikakvu računsku grešku. Ovde vam je duty ratio V out kroz V in. I vi se odavde pa na desno nalazite u continuous conduction mode. A kakva je zavisnost pre toga? Zavisnost pre toga, evo je ovde. Ta zavisnost je kvadratna. Kad stavite da je out jednako 0, duty ratio je jednak 0. Kakva je zavisnost kvadratni koren? I ovako morate da menjate duty ratio da biste obezbedili konstantni izlazni napon. Dakle, da vam izlazni napon u ovom crvenom slučaju uopšte ne zavisi od izlazna struja. Kako ćete ovo da postignete? Koristeći sistem automatskog upravljanja. Kakav je taj sistem automatskog upravljanja? Nelinaran, ali ne samo što je nelinaran. Ovdje će vam sistem biti drugog reda, a ovdje će vam sistem biti prvog reda. Dakle, ni manjeg kola, ni veće komplikacije za upravljanje, ni više prostora da izmišljate raznorazne načine upravljanja. E, ja sam ozbiljno probio termin, što ću da kompenzujem na sledećem času. Klik!